Da li je to razlog za ovo dobacivanje? Da li je to razlog? Evo, molim vas da snimite dobacivanje onih koji ne mogu... To je to. Čovek sa kupljenom diplomom iz Srpske napredne stranke dobacuje i ometa konferenciju za medije u holu Narodne skupštine Republike Srbije, jer ne može da istrpi istinu. Ne može da istrpi istinu. Evo, postavljamo pitanje gospodinu Markoviću, koliko je platio njegovu kupljenu diplomu narodnog poslanika i naravno sve drugo što je dobio od Srpske napredne stranke da bi ovako dobacivao i ometao konferenciju za medije opozicije. Naravno da se uplaše i pobegnu, jer to je manir Srpske napredne stranke kada ih suočite sa argumentima i činjenicama.